Očinske pouke, izbor iz pisama i beseda. Sveti starac Arizonski i Filotejski. Ne zaboravljaj svoj cilj. Pogledaj nebo i lepotu koja nas očekuje. Šta su sadašnje stvari? Zar one nisu samo prah i pepeo, samo snovi? Zar ne vidimo da je ovo, to jest ovdašnje, podložno truležnosti? Međutim, višnje stvari su večne. Carstvo Božje je beskonačno i blažen je onaj ko u njemu obitava, jer će gledati slavu lica Božjeg. Ne zaboravi da smo u ovome svetu samo privremeno, da naš život visi o koncu i da su sve lepote ovoga sveta isprazne. Prema tome, svako ko prezre sujetne ovozemaljske stvari, odnosno kojih ne bude strastveno želeo, bit će pričastan večnim dobrima. Kada, dakle, posjedujemo ovo poznanje istine, prirodno je da u svakom trenutku pogled svojih duševnih očiju okrenemo ka večnom životu, ka višnjem Jerusalimu, gde horovi angelski s nepojmljivom sladošću i mudrošću pevaju himne Božije. O, čeda moja, kakvu će slavu zadobiti naše duše kada se nakon smrti iznesu na nebesa i pribroje angelima na nebo. Proslavimo Vaskoslov Gospoda koji nas je udostojio da praznujemo njegovo sveto vaskrsenje i pomolimo se da nas udostoji da slavimo večni sabat na nebesima u Novom Jerusalimu i večnoj radosti, gde radost vašu niko neće uzeti od vas. Sveto jevanđelje po Jovanu 16:22. I zaista, čedo moje, zemaljsku radost smenjuje žalost, dok je sasvim drugačije sa nebeskom radošću, jer ona neprestano ističe s neiscrpnog i životodavnog izvora, izvora sa velikim početnim slovom. Prisiljavajmo se u svojim hrišćanskim dužnostima da bismo slavili večnu pashu u Hristovoj blizini i blaženo se naslađivali gledajući ga licem u lice, znajući da tu radost više neće prekidati ni iskušenje, ni očajanje. Poslao sam vam jedno pismo u kojem sam nešto malo pisao o raju i verujem da vas je obradovalo. O, kada biste mogli da vidite samo delić raja, kada biste samo na trenutak mogli da čujete pojanje slatkih angela koji blistaju nebeskom svetlošću i šire rajski miomiris. O, kakva krasota i lepota! Nažalost, u pogledu svega toga mi se nalazimo u dubokoj pomrčini. Tamo sve sija neizmjernim blaženstvom. Šta vam govori Hristov prestol? Hristos, gospodar, sjedi na prestolu i usled te svetlosti niko ne može da razlikuje njegovo sveto i najslađe lice. O, kakva je sladost i lepota! Šta je lepše od toga? To je istinski raj, to jest gledanje lica Hristovog. Slava krstu Tvome, Gospode, i Tvome vaskrsenju. O, dubino premudrosti Božje, o, tajinstvo trosunčanog božanstva. Blažen je onaj ko se smirio, to jest ponizio kao dete, i nezlobivom dušom postao poslušan svim zapovestima ljubavi Božije radi. Teško onome koga je nadvladao sopstveni egoizam, kao što je mene. Kolikih je božanskih darova sebe lišio takav čovjek. Čeda moja, smireno požurite da dostignete Hrista koji je nas radi unizio samoga sebe, našeg najslađeg ljubljenog Hrista, svetlost naših ubogih duša. Pogledajte kakva nas lepota očekuje. Kada biste samo mogli da vidite kako je to lepo. Sve biste odbacili. Pretvorili biste se u blato po kojem će svi gaziti, samo da ne budete lišeni svega onoga što vam je priugotovila slatka ljubav Isusova. O tome nam je obično govorio moj starac. Ja to sada prenosim vama, da biste se i vi naslađivali. Učinio sam i oprostite mi. I opet pomišljam ovako. Ja nisam za raj, jer me dela moja u tome sprečavaju i ja sam samo zapakao. Apostol Pavle nam prekrasno govori o raju. Bio je uznesen do trećeg neba i video je lepote Carstva nebeskog, zbog čega je u istupljenju, to jest ekstazi, uzviknuo ovako. Kako je lepo i prekrasno Carstvo nebesko. I s njim se ne može uporediti nijedna ovozemaljska lepota. Raj je toliko lep da oko ljudsko nikada nije bilo u stanju da sagleda toliku lepotu, niti je uho ljudsko ikada čulo slađe pojanje, jer nebeski horovi angela pevaju neuporedivo slađe i od najmilozvučnijih slavuja. Apostol Pavle u nastavku kaže da čovjek svojim znanjem ne može da pojmi šta je Bog pripremio za svoja čeda na nebesima u raju. Istina je da bismo, spoznavši rajske duhovne naslade, bili trpeljivi u svakoj situaciji samo da bismo ih zadobili. Sada pak, zbog svog neznanja, činimo sasvim suprotno i udaljujemo se od njih. O, kada bismo samo znali šta je raj. Ljudski um nije u stanju da zamisli veličinu te lepote. Tamo neprestano pevaju horovi angela i svetih duša. To je večna bezgranična pasha. Tamo duše radosno besede jedna s drugom. One besede o tome kako su prošle onaj isprazni život i koliko im je Bog pomogao da izbjegnu pakao i da se upokoje na ovom blaženom mestu Božijem. One prinose Bogu beskrajnu blagodarnost za tu neizmjernu milost, za darovanje raja. Šta je raj? To je mesto prepuno neuvelih cvetova, neispunjeno božanskim miomirisima, angelska sladost, pashalni život, bogočežnjivost, neprestano slavoslovljenje Boga i večni život. To je vrijedno našeg podvizavanja. Ali koliko su zanemarljivi naši podvizi u poređenju s ovim, da tako kažem, fantastičnim rajem. O raju, kako si prekrasan! Tvoja lepota me privlači i pretvara u drugog čoveka. Zašto se nisam revnosno trudio i podvizavao da bih te zadobio? Moj Bože, Gospode moj, oslobodi nas proklete gordosti, da bismo rukovođeni svetim smirenjem postali žitelji najslednjeg raja. Amin. Neka bude. Filotejski i Arizonski.